Zdravo, deco. Da vas pitam, je li završila škola? Da, hvala Bogu. Je, se radujete. Da li ste zadovoljni sa svojim ocenama? Ja verujem da ste vi svi ovdje dobri dečaci, da ste uspješni i da ste dobro završili ovu školsku godinu. Ali sada ću vam ispričati o jednom dečaku koji se zove Ben i on je bio loš đak. Nije bio dobar u svom razredu, čak je bio najlošiji učenik. Toliko je imao loše ocjene da su ga sva ostala deca zafrkavala i govorili su mu da je glup. A što je najgore od svega, i on je sam povjerovao da je zaista glup i da ne može da uči. Ali njegova majka znala je da je on bistar dječak i da on može bolje. Uvijek ga je poticala da bude bolji, da se potrudi više. Neke stvari su se popravile kad je Ben dobio naočare, pa je mogao bolje da čita. I stvarno je malo dobio je bolje ocjene. Ali njegova majka mu je govorila, možeš ti to bolje. Ma možeš ti to bolje. Ali, znate, oni su bili jako siromašna porodica. I njihova majka stalno je morala da radi. Ben i njegov brat često bi bili sami kod kuće. Pa bi gledali televiziju od završetka škole sve do mraka. Njihova majka je radila u kućama bogatih ljudi. I ona je tamo čistila. I tako dok je čistila, razmišljala je kako da pomogne svojim dečacima. Ne može biti sa njima, ne može im pomoći. I molila se Bogu da joj da mudrost kako da sada ona riješi ovaj problem. I dok je tako čistila ovu jednu kuću, primetila je da u toj velikoj kući postoji jedna soba samo sa knjigama. To je bila vlastita biblioteka ove kuće. I ona je razmišljala koliko tu ima knjiga i pitala se da li je ovaj vlasnik pročitao sve ove knjige. I onda ga je to i pitala. Kazala je da li ste vi pročitali sve ove knjige koje ovdje imate? A vlasnik je rekao pa većinu knjiga sam pročitao od početka do kraja, ali o svim knjigama znam o čemu se radi. I ona je bila iznenađena sa time. Vidiš, bogati ljudi čitaju puno knjiga. I ona kada je tog dana došla kući, sinula joj jedna ideja da nešto uradi. Stigla je kući, a šta su Ben i njegov brat radili? I ona je uzela daljinski i cip, u sred emisije ugasila je TV. Je mislite da su Ben i njegov brat bili srećni? Ne. Ne. Pa mama, pa šta radiš? Pa tek je sad joj. Ali ona je odličnim glasom kazala: Ben, od sada smijete izabrati 3 emisije nedeljno. 3 emisije? Pa oni su svaki dan gledali po 10 emisija. Ne, ali Ben je znao kad njegova mama nešto kaže, ona je vrlo odlučna da oni to moraju slušati. Čak i kad ona nije ovdje, da će ona biti stroga u vezi toga. I pošto ćete sad imati više slobodnog vremena, morat ćete pročitati 2 knjige nedeljno. Na kraju nedelje morat ćete mi dati izveštaj o tome. Kako 2 knjige nedeljno? Pa Ben nikad nije pročitao jednu celu knjigu ovako samo od sebe. Samo je čitao ono što je baš morao za školu. Jel mislite da je to bilo puno? 2 knjige nedeljno. Kad su Ben i njegov brat išli do knjižnice, vukli su nogu za nogom. Jao, kako ćemo mi to sad? Kad su stigli u biblioteku, primetili su da tamo ima gomilu knjiga i nisu znali odakle da počnu. Pitali su tamo tetu koja je radila šta da čitaju. A teta ih je pitala o njihovom interesovanju, šta vas interesuje, šta vas zanima. I Ben je jako volio prirodu. Pa je počeo da čita sve vezano za prirodu. O planinama, šumama, morima, rijekama, kamenju, vulkanima, svemu. I znate šta? Već u sljedećem razredu Ben je bio bolji učenik, pa sve bolji, dok nije postao najbolji učenik. Najbolji učenik u celom razredu. Možete da verujete?
Počeo je bolje da čita, brže da čita, bolje da razume. Neke reči koje mu tada nisu bile poznate, sad ih je na pamet znao i pisati i čitati bez problema. Počeo je bolje da razmišlja i njegove ocjene bile su najbolje. Ben je još kao dečak odlučio da će biti lekar. I on je zaista postao jedan od najboljih dečjih neurohirurga u celom svetu. I uradio je neke operacije koje se niko drugi nije usudio uraditi. Kazali su, ma to je nemoguće. Spasio je neku decu i tako je uljepšao život i deci i roditeljima. A on je Ben Carson. I prije nekoliko godina čak se kandidovao za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Možete da verujete, onaj glupi dečak postao je jedan od najpametnijih ljudi u celom svetu. I njegova mama je uvijek vjerovala u njega. I on je nju poslušao i uradio je ono što je ona htjela i zahtevala od njega. Zato, sada kad imate raspust, zamolila bih vas da, osim što budete igrali igrice, gledali televiziju, radili gluposti napolju, možda da uzmete neku knjigu da pročitate o nečemu što vas interesuje. A lektiru, da, to morate čitati. Ali nešto onako što vas baš zanima, što vam je onako lepo da čitate. Ko zna, možda ćete jednog dana vi biti najpametniji. Možda ćete pomoći nekome kome drugi ne može pomoći. Ko zna. I možete, recimo, pogledati film o Ben Carsonu. Postoji film, a postoji i knjiga o njemu. Pa možete zamoliti svoje roditelje da vam to pročitaju.